Poštovani gledalci, dobro jutro. Zvanično vam, ako želim, dobrodošlicu na našu Balkan televiziju. Pratite emisiju uz jutarnju kafu i kao što vidite, naša kafa je već uveliko na stolu. Nadam se da ste i vi skuvali vašu kaficu ili možda neko čaj, zavisi ko šta voli, da ste spremni za još jedno druženje koje će trajati kao i uvek sve do podneva. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-415-9800. Na samom početku emisije pravimo mali predah od politike. U drugom segmentu naše emisije svakako ćete moći da vidite Dijanu Vukomanović koja će doći ispred Narodne stranke. A u prvom delu emisije pričamo sa primarijusom doktorom Miroljubom Draškovićem, specijalistom opšte i vaskularne hirurgije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i stvarno se radujem što sam ponovo sa vama u ovom lepom ambijentu i drago mi je da se opet vidim. Doktore, posla ima, to znam, obzirom na to kad god vas zovem, vi ste na nekom usavršavanju, pratite trendove. Pa ima, hvala Bogu da ima, jer posao sam traži onoga ko ga radi, ako ga radiš pošteno. I mislim da je nađena neka zlatna formula da posao ne predstavlja teret, nego čak i zadovoljstvo. Nije samo, pošto sad samo radim privatno, verujte da novac uopšte nije primarni cilj posla, već su se zavrteli neki krugovi u privatnom poslu, da došli smo do onoga da je spoj sasvim solidan u smislu i posla i zadovoljstva, da posao ne predstavlja teret, nego čak zadovoljstvo kad razgovarate sa zadovoljnim pacijentom kome ste neki problem rešili, uopšte zaista nije bitno koji problem ste rešili, ali čuti zahvalnost, odnosno ne mora niko da se zahvaljuje, naravno, ali osjećate u duši zahvalnost kada neko kaže posle 10-20 godina je rešio neki problem, naravno, kao i svaki drugi posao i tu ima pod poslova. Ne ide baš sve to glatko, ali treba pacijente poštovati. Zato je možda medicina i najveća nauka koja se bavi rešavanjem nekih problema. Ne mislim ja na finansije, ne mislim ništa, ali rešavate tegobu koja nekad ima i karakter duševnog bola, ali s pacijentom treba pričati, s pacijentom treba ga poštovati. Svaki pacijent, makar uzaludno došao, je pacijent i ima razloga što je došao, bez obzira da li je u privatnoj ili državnoj bolnici. I kada napravite neku formulu sa protokom nekog vremena gde dođe naravno i iskustvo, onda napravite da je medicina u stvari jedno jako lepo, plemenito zanimanje koje se isplati manje ili više. Naravno da se malo isplati u odnosu na ono što čovjek mora tokom života ili decenije da da, ali se kada posmatramo ovaj drugi aspekt priče i te kako isplati. Bude čovjek spokojan, lepo spava i tako. To je ono što je lepo. Naravno da nije lep posao kada vi u poslu od svakog pacijenta primite deo njegovih muka, bilo fizičkih ili dušenih. To je ono što u medicini, nažalost, istina, neka deluje opterećujuće. Znači, svaki pacijent, kakvu god muku da ima, ako ga pošteno posmatrate, lečite, prihvatite, on vam prenese deo svojih muka. A svakako to doktora ili bilo koje medicinsko osoblje, govorim medicinska sestra, mora da optereće. A znate šta kažu? Jao, doktori, oni su na sve navikli, pa njima to ništa nije problem, njima oni to sve rade onako, kako bih rekla, potpuno im je normalno nešto što je za nekoga ko se ne bavi medicinom možda bauk. E sad, je li ogugla čovek ili ne? Sve je to tačno što vi kažete. Normalno je da operišete, normalno je da nije ništa da vidite krv, normalno je ovo. Međutim, ni jedna ljudska tegoba nije normalna. Ako ste čovek, jel da? Ako ste čovek, ja ovo što vam kažem, svaka tegoba mora na neki način da prođe kroz vas. Malo čas pre emisije pričali smo, svaki posao je savršen kad polako uđe u rutinu, kad radite ga bez dileme. Svaki posao što jednostavnije odradite, dođete do rešenja, je bolji posao. Naravno da to važe i u medicini, u hirurgiji također, ali svaka operacija je pojedinačna, svaki organizam je drugačiji. Samo da vidite kako pacijenti za istu tegobu, istu bolest, isti tip operacije, naravno ne može biti sve to isto, idealno isto, koliko različito sve to doživljavaju, preživljavaju i na kraju kako različito nose.
A sve to kako vi ste dužni da skenirate, da napravite filtere, da bi adekvatno reagovali prema svakom. Ja često u šali kažem, žene mnogo lakše podnose operacije od muškaraca, ali sve su one specifične na svoj način, pa vi se iznenadite kako je sve to drugačije. E, to je medicina, gde svaka ta vibracija, ta drugačija talasna dužina mora da se prepozna, da se adekvatno postaviš i na kraju krajeva jedino tako možete u lečenju da idete napred. Tako, evo doktore, danas ćemo pričati o hemoroidima i ono što je najvažnije da ćemo neke savete koje su to najbolje i najnovije metode lečenja, mada gledalci imaju prilike da vide i reklamu na našoj televiziji, ali hajde da krenemo negde od početka, može? Može, može, kako ne, i ujedno koji smo da vam se zahvalim, vi ste jedna od onih medijskih kuća koje, ne mogu reći eksploatiše, ali koja je toliko insistira na ponavljanju čestih tema, ciljano, rekli ste mi zbog interesovanja gledalaca i sve to, ali koliko god je to meni nekad, znate i sam, bilo naporno, dosadno, ja izbegavam da često dolazim da ne bi bio dosadan. Međutim, nekako u dubini duše shvatam i vas što ponavljate neke teme jer ljudi nemaju odgovora i to su toliko česte, da ne kažem i popularne teme kroz probleme, naravno, kad ih doživljavamo, da vas razumem. I baš to vaše pitanje o hemoroidima, hemoroidi su danas postali epidemija, bolest savremenog doba. Toliko toga ima, toliko ljudi imaju problema sa hemoroidima koji idu od onih blagih, ne sme reći umišljenih, gde imaju blage probleme, gde prestaju neki ozbiljni problem, do onih tegoba kojima ljudima nemogućava normalni život. Ljudi normalno ne mogu da funkcionišu. Dođe čovjek i kaže, ja 40 godina nisam čovjek, 40 godina, centar mog života je kad ću ići u WC, kako će to proći, šta će biti posle toga, koliko će trajati agonija, ne mora samo da boli, nego da li krvari, da li... Tako da je to zaista jedan problem na koji treba pre svega ukazivati u smislu da ljudi prestanu da budu zatvorene knjige što se tiče tegoba, da počnu otvoreno da pričaju o svemu tome, da se javljaju svojim lekarima koji će im naravno i nadam se pomoći. Toliko je to često da mogu vam reći da svaki drugi čovjek, evo i u vašoj televiziji, koliko god nas ovde trenutno ima, sreo se u životu sa tim problemom, a to nije malo. Zamislite, sasvim sigurno je statistički dokazano da svaki drugi čovjek posle 50. godine ima problem sa hemoroidima. Svaki drugi. Svaki drugi, što nije mala priča. A zašto je to tako? Mnogo tu objašnjenja ima zašto su toliko česti te tegobe sa hemoroidima. Pre svega, ako bih rekao da nijedna životinja nema problem s hemoroidima, rekao bi možda krucijalnu istinu. Darwinova evolucija pod navodnicama koja nas je ispravila da hodamo na dve noge, dovela me do toga da čitava težina tela se prenosi prema dole, pritisak u venama je odmah veći, a kod životinja pritisak tela se, odnosno težina tela se raspoređuje na četiri noge, automatski pritisak je manji, tako da je to jedan krucijalni razlog koji nam je priroda ili evolucija donela. A ovo drugo, imate beskonačno mnogo razloga. Zbog čega su oni tako česti? Nasledni faktor. To je dominantno. Ja se često kažem, ako čovjek nasledi kuću, stan, kola i manje, ne znam ja šta već... A neko nasledi hemoroide. Ne može da ne nasledi hemoroide. Nasledni faktor je jako bitan. Ima tu, što želim da naglasim, a pogotovo je ovo bitno, i lečenje hemoroida, jedan anatomski detalj koji, eto, kad sam ja učio pre više od 30 godina anatomiju, nije se toliko isticao da jedino mesto u organizmu gde se arterija direktno uliva u venu je čmar, anus. Hemoroidalna arterija direktno se uliva u venu, to je hemoroid. Spoj je direktan, nema ono arterije, pa arteriole, pa kapilari, pa obrnuto, nego spoj je direktan. Zašto? Da bi krv, kad bude potrebno, a trenutno došla u venu. Radi se o dihtovanju analnog kanala. Kružni mišić koji je kružni, nikad on u središnju rupicu ne bi mogao da zatvori mišić, zato tada treba taj spoj da profunkcioniše, da krv zadihtu. I tu postoji neka valvula, neki zalistak koji treba da pušta krv
kad treba. Kao brodska prevodnica. Kad brod treba da pređe, tad se pušta voda, odnosno krv u hemoroji. E, kod ljudi koji imaju taj nasledni faktor, nasleđuje se slabost te valvule, tako da krv ulazi kad god treba i kad ne treba. I vene se polako šire i zapravo hemoroidi su proširene vene u završnom delu debelog creva. Kao što leti, naročito na nogama, vidimo uglavnom kod muškaraca, retko kod dama, proširene vene na nogama, e tako se vene prošire i u čmaru. I zavisnosti od stepena proširenja, mi ih klasifikujemo prvi, drugi, treći, četvrti stepen, a samim tim i te gobe su drugačije. Kako ih prepoznajemo? Dakle, koji su to neki prvi simptomi da eto, možemo da osetimo da nešto nije u redu i da ne čekamo 40 godina? Baš sam se iznenadila da neko dođe i kaže 40 godina imam problem i sad sam došao da ga rešim. Upravo tako. I, znate, to su obično stariji ljudi. Da. Muškarac i kaže ovako me pogleda sa strane. Doktore, dete. Najčešće kažu dete, jer razlika je taman tako. Dete. I ti kažeš da ću posle 40 godina da ono radim kao čovjek. Da, da. Pa reko, ne znam, i dođu. I znate kako se to završava? Kad dođu sljedeći put, kako ste? Pauze. Ti odmah razmišljaš, ja, nešto mu nije dobro. Ne smijem doktore da kažem da nije dobro. Da, da, ne ureknem. Učim se ponovo kako izgleda normalno. Kako ih prepoznati? Te gobe, hemoroidi krvare, bole ili tromboziraju. Znači, te proširene vene. Te gobe nastaju, znači, zbog proširenja vena. Najčešći simptom je, naravno, krvarenje. Prvo, sve te razvoje, te hemoroidalne bolesti, prolazi neke faze, tako da ne može to odjednom da bude. Pacijent, odnosno osoba, mora da primeće nekakve promene pre nego što dođe na neke uznapredovale hemoroidalne bolesti. Izmeni se konfiguracija čmara, posle stolicom primećuje da mu je nešto ispalo, priveće da je nešto ispalo, pa on to onako zbunjeno gleda, pa nije ništa, pa to sve što je veće i veće, on pravi mu velike probleme, veće i veće probleme, pa onda pacijenti smišljaju različite manipulacije, tipa da posle stolice malo legne, pa da vidite kakve su sve to varijante, kad već te gobe budu uznapredovali, razmišljaju i u konsultaciji sa nekim tako. Istomišljenicima, kad dođu te priče, odlučuju se da stavljaju obloge sa ledom i tako. Tako da svakakve su tu varijante i najčešće dođu do upale prostate kada to koriste, stavljaju hladne obloge i tako. Ali, najčešći simptom zbog koga pacijenti dižu uzbunu je krvarenje. Retko je to neko veliko krvarenje. Prvo kreće sa onim krvarenjem na papiru, a dosta dramatično deluje kad pacijent primeti krv u WC šolji. Ta WC šolja bude posuta krvlju. Zašto? Opet početak priče gdje sam naglasio. Spoj arterije i vene je direktan. Tako kad vena se otvori, povredi, onda iz vene teče arterijska svetlo-crvena krv. A to je uvek za pacijenta dramatično. Kada vidi crvenu svetlu krv, ono pomisli i srca mi direktno izlazi krv i pacijenti se uglavnom frapiraju kada vide svetlo-crvenu krv u WC šolji. Što je nekako i logično, normalno mislim. Jeste. To je strah, jedan veliki strah, onda se zatvaraju sebe i traže alternativne metode lečenja dok ne čuju ili pročitaju negde neke meleme, ovakve, onakve čajeve, što su velike zapravo. Jesmo skloni da dajemo sami sebi dijagnozu? Tako da ne. Velika greška. Velika greška, pogotovo što danas u eri kompjutera i Google-ova, svi su svoji lekari, dijagnostičari i vi vidite pacijenta koji je satima ili danima ili noćima, najčešće se radi noću kad ih niko ne vidi, listaju po Google-u, postavljaju dijagnoze i naravno terapiju sprovode. Zato ja često svojim pacijentima, kad počnu tako, vidite, dođe pacijent koji je nabiflan, iščitao sve to, a uopšte ne kaže zbog čega je došao. Doktore, ja imam treći na četvrti stepen hemoroida, ja sam u anemijskom sindromu, ja ovo i ja ono, znate, mene muči opstipacija. A šta je rekao vam, kako vi te gobe imate? I on zbunjen. On tek tad, kad ga tako spustite, onda on tek shvata zbog čega je došao. I onda, naravno, nema pacijenta koji je takvim pacijentom, koji ne kažem da od neznanja je gore poluznanje i to sa Google-a, neomalovažavajući niče i trud, ali ljudi vremenom sebe uvode u, neću reći psihozu, ali u jedno neurotično reagovanje
pa čak i histerično reagovanje koje je svojstvenije ženama, jer su one precizne, tačne, bolje doživljavaju svoje telo, obraćaju pažnju na detalje. I volila bih samo da skrenemo pažnju gledalcima na jedan detalj, a to su oni forumi gde svako ostavlja neka svoja iskustva, svoje načine lečenja i tako dalje, i onda tu svi traže razgovor, traže odgovore na pitanja i tu često... Bilo je nekoliko pacijenata koji su mi rekli da su došli kod mene preko foruma. Ja moram priznati, nikada ništa nisam pročitao, nemam ni vremena, niti mislim da je dobro i ništa ne pratiti na tu temu, ali vidim da oni naširoko razglabaju, dođu, pripremljeni, sve znaju. Ovaj je rekao to, ovaj mi je rekao to. Tako da stvarno tu više nema granice, bar što se tiče komunikacije. Informisanost pacijenta je mnogo dobra stvar. Ja se uvek u šali, kažem, bojim pacijenta koji k meni kaže, doktor, radite što hoćete, ništa me ne interesuje. Od takvih pacijenata gora je samo žena pacijent koja vam kaže, radite šta hoćete. Tu uvek se bojim, uvek kažem stanite, moramo da pričamo, pa dozvolite, i vi ste žena, pa da li je vama normalno neko kaže radite šta hoćete, ne interesuje. Meni je to... Da, baš i ne, da. To je meni pogubno i baš insistiram da se to malo raširi, jer pacijent mora da bude informisan stručno, da zna kroz šta prolazi i gde je rešenje. Tako da... Opet ono, sa početka priče s pacijentima treba pričati, poštovati te gobu i vidite kada jednostavno se slegne se pacijent u stolicu, odnosno fotelje gde sede, slegne se, izbistri se i onda tek počnete normalno da pričate o problemu koji ima. Krvarenje je najčešće. Krvarenje, to je problem, krvarenje, ljudi, ja ih često u šali kažem, iščaši vam se pamet, da. Jer oni su nespokojni, boje se da to jednog trenutka ne bude ogromno krvarenje zbog koga će izgubiti glavu. Zaista su ta, retka su ta krvarenja koja su toliko obimna da... A može se desi? Dešava se u slučajima kada je uznapredovala hemoroidalna bolest i kada je, na primjer, ima epizodu tvrde stolice ili obimne, a pati od zatvora, pa kod nekog velikog napinjanja može da se desi da hemoroid koji pukne gde se otvori ta vena bude spolja, da ostane van čmara i onda stvarno krvari toliko dramatično da pacijenti u lokvi krvi sa vešom, ne znam šta sve guraju, dođu kod mene, a naravno ušli su u jedan začarani krug, hemoroid je van, krvari, nema mehanizma da se zaustavi i on dođe i samo mu vratite taj hemoroid i on se preporodi, prestane da krvari. To su retke situacije, ali evo, verujte, viđao sam ih i deluju dosta dramatično, na svu sreću lako rešive. Retko kad pacijent zbog takvog krvarenja treba da primi odmah transfuziju krvi. Mnogo češće treba da primi transfuziju krvi zbog tih malih, sitnih, ponovljenih krvarenja. I to je kod hemoroidalne bolesti ono što dominira, to su mala, konstantna krvarenja koja tokom meseci ili godina dovode do jednih hroničnih anemija gde pacijenti budu sa svim simptomima jednog anemijskog sindroma. Lupanje srca, zamaranje, slabost, posponost. Vi kao vidite, kao vaša stolica je beo, kao kreč beo, jer ta dugotrajna krvarenja su najopasniji i čoveka, odnosno pacijenta, uvode u te hronične anemije sa svim svojim tegobama i koje imaju itekako uticaj na opšte stanje zdravlja. Pacijent se iscrpljuje sa tim hroničnim anemijama, konstantno malo krvarenje, kao i većina ljudi, stalno se nešto juri zbog posla, zbog sticanja, problema i tako. Nikad se nema vremena da se stane. I ne tamo gde radimo u bolnici, ima jedno 5-6 stepenika da bi došli do bolnice. Verujte, ljudi kad dođe, jedva sam se doktore popeo, što hoće srce da mi izleti iz grudnog koša. Evo, to vam je primjer, znači u punoj snazi čovek ili žena koja ima 30-40 godina, 5 ili 6 stepenika je problem, zato što su već u stanju jedne hronične anemije, koja je nastala ne tada, nego mnogo meseci, pa i godina, pa i decenija.
Tako da su to najopasnije u stvari ta sitna krvarenja koja traju. Jel možemo, doktore, da kažemo da je život sa hemoroidima, da to postaje zapravo stil nekog života, jedan loš stil života, obzirom na to ako ih ne lečimo, zaista možete ući, evo ja vas slušam, takvih problema, hvala Bogu, nemam, ali slušam i mogu da zamislim da to uopšte nije nimalo jednostavno živeti tako. A rešenje je tu, zapravo. Jeste, jeste. Vi to dobro primećujete. Život sa hemoroidima, kada pacijent odluči da krene da traži rešenje i kad dođe kod nekoga koji mu može rešiti problem i kada se taj problem, hvala Bogu, reši, i počnu ove priče o kojima vi pričate, i zaista to su sudbine gde vi možete napisati neki jednu knjigu, tomove, enciklopedije, knjiga, kako pacijenti preživljaju te tegobe koje imaju, kako pacijenti iznalaze načina da makar prividno sebi olakšaju, kako pogotovo žene, kako pronalaze najrazličitije improvizacije da bi i dalje ostala žensko, u smislu da njen ponos, njen izgled, njena sigurnost bude zadovoljena, jer sve te trata pomagala tipa uložaka i šta je znam, ne pomažu kada je krvarenje izraženije, a žensko koje treba da u svakom trenutku u životu i na poslu blista kao jedinka, kao ženski habitus, šta sve oni izmišljaju, kakve su to ceremonije, kakvi su to rituali pred polazak na posao, po ustajanju. Oni vam sve to pričaju, jel? Kada prođe sve, oni pričaju da kakvi su to rituali, ima tu nekih čudotvornih napitaka. Sad da vidite vi šta, kažem opet žene, nisu ni muškarci što tiče tih napitaka, baš pelcovani dan, koliko, kakvi su to sastavi tih napitaka, kafa sa ovim pa sa onim, neke nespojive, koja im omogućava da na odgovarajući način obave stolicu, a posle toga moraju da popiju taj napitak, jer ono im omogućava da lakše provedu dan. Bez toga, naravno, toga bilo bi mnogo gore. Naravno, to je psihološka tema, kao što svi mi smo, kad nemamo pravo rešenje, razmišljamo o nekoj zaveri, o nekim refleksima, o nekim uzvišenim silama i tako. Ali šala na stranu, to su stvarno toliki problemi da pacijenti nikada se ne mogu sroditi, nego njihov život i čitavo ponašanje životno, ritualno i bilo, nazovite kako god hoćete, posvete tom problemu, i to im je centralni događaj dana. To je ona suština gde zaista to čujete od pacijenta kad ga pripremate za rešavanje problema, odnosno za operaciju, i naročito posle, doktore, ja živim tako što mi je centralni događaj dana gde ću, kad ću i kako ću da obavim to. To je pakao od života. Ja nigde ne, sećam se jedne veoma uspešne žene koja, poslovna naravno, dama koja radi, koja nikada ne putuje 20 godina ili 30, kad je u to velikom biznisu, nije otišla van Beograda. Zašto? Da ne bi morala to da obavlja u nekom hotelu, jer tada je to neki problem i sve to. Tako da su to, ne za knjige, verujte da su to enciklopedije kako pacijenti sve to doživljavaju. I sad, doktore, kažu uvek bolje sprečiti nego lečiti, ili postoji način da se spreče dok smo zdravi, dok nam ništa ne fali, ili možemo da sprečimo nastanak hemoroida ili ne? Da ste rekli da je epidemija savremenog doba, to znači da ih je manje bilo ranije. Sasvim sigurno da je bilo manje, ovo ubrzanje i sve to sigurno doprinosi porastu broja pacijenata sa hemoroidalnom bolešću, ali opet na početku priče nasledni faktor dominira. Ako ste nasledili slabost ovih valvula, ovih spojeva, ako ste nasledili slabost vena, niko tokom života, kad ta će se to ispoljiti? Da li će se ispoljiti kod žena u trudnoći, to je najčešće, ili kod nekim drugim stanjima, kao što je, na primjer, preterano stajanje, otežena stolica, napinjanje kod stolice, težak fizički rad, neke bolesti digestivnog trakta, odnosno crevnog sistema, to je stvar kad će se ispoljiti nasleđena slabost. Mi ne možemo da sprečimo nastanak hemoroida u smislu da će se kad tada ispoljiti ako smo nasledili slabost.
ako smo nasledili slabost ovih zalista, ako smo nasledili slabost vena. Ali svojim činjenjem ili nečinjenjem možemo preventivno delujemo u smislu da odložimo početak hemoroidalne bolesti, odnosno nastane što kasnije, i da razvoj hemoroidalne bolesti bude blaži, ne u smislu da se tako rano ispolje sve te gobe, u smislu nekog razvijene bolesti. Jedna izbalansirana ishrana, bez preteranog unosa ljutog, slanog, začinjenog, redovna fizička aktivnost u smislu obavljanja nekih kretanja, vežbanja, šetnje, bez ekstremnih napora, tipa dizanja tereta, kao što rade naši ultima fajteri, bilderi i tako, sigurno će blagotvorno delovati na ublažavanje hemoroidalnih simptoma. Unos dosta tečnosti, unos hrane sa mnogo celuloze, sa mnogo zrnevlja i tako, sigurno će jedna redovno pražnjenje, izbjegavanje stresova, ako je moguće, što je sve teško, pozitivno će delovati na ublažavanje tegoba i smanjivanje tegoba od strane hemoroidalne bolesti. Međutim, ako smo nasledili ovu slabost, iako dobar deo od ovih stvari ne poštujemo, nema teorije da kad tad ne suočimo se sa hemoroidalnom bolešću. Pomenuo sam trudnoća. Trudnoća nije bolest, ali nažalost, stanje, zdravo stanje koje često ubrzava nastanak hemoroidalne bolesti, ali tu je isto priroda savršena. Dobro. U trudnoći, vidite, dođe vam žena sa uznapredolim hemoroidima, najčešće uklještenim, oni su ispali napolju i tako, boli. Zašto? Kako raste materica, beba, pritiska na vene, male karlice, otežano oticanje venske krvi ka srcu, i ako je trudnica imala već neki nasledni faktor, a najčešće je tako, onda nema teorije da mimoiđu i hemoroidi. Vi njoj to vratite, retko kad operišemo u trudnoći, zaista da li sećam jedne ili dve trudnice koje su imale uklještene, potpuno trombozirane, izumrle, sluzokože, morali smo da radimo, ali retko, uglavnom sve to može da se vrati, savjetujete kada prođe sve to da se javi. I priroda, ja kažem, toliko savršena da najčešće nikada više nemate goba u onom periodu kada dojdete, kada treba da bude majka, ili su to pojedinačne stvari, ili nekada dovoljno samo manuelno, ručno da je pomognete, da pokušate da je vratite hemoroide, date savjet o nekim kupkama šta da radi, i vidite jednu srećnu majku koja se vraća svojim iskonskim obavezama da hrani dete, da doji, da mu daje život, i kad to dete stasa prije, krene u vrtiće, to nje da dođe da rešava probleme. Mnogo je takvih pacijentkinja, i ono što opet kažem, trudnoća nije bolest, ali nažalost pravi mnoge probleme. Htio bih da naglasim, ne jedna pacijentkinja dolazi sa predrasudama da nikada više neće da zatrudni, da prolazi onaj pakao koji je imala u trudnoći i posle trudnoće. E, ako je neka lepa misija doktora, eto, ja sam u prilici, jer malo više se bavim ovom patologijom, da pričam sa tim mladim mamama, mladim ženama, da ih razuverite u to, da sve je rešivo, da problem sa hemoroidima ne sme da bude razlog što ne sme da se odluči na širenje porodice. I ako mogu sa ponosom da kažem, puno ima takvih mladih mama koje su odlučile, zahvaljujući eto nekim činjenjima, lečenjima, da ponovo zatrudne i da svoju porodicu na rado svih, pre svega njihovu, da prošire bez straha da prođu kroz to, a da kasnije, ako treba, ili pre toga da rešimo problem hemoroida, da to uopšte nije problem, da ne mora da bude problem, da vi tako jednu crtu u životu učete, neću više rađati zbog toga i toga. Ovo što ste ispričali je možda najbolji primer kako zapravo pojave hemoroida može da utiče na život. Ovo su sada već ozbiljne stvari, da neko odluči da neće proširi porodicu zbog toga. Ima oni koji nikada nisu rađali i kažu, ja ne smijem da se usudim. I vi gledate, prvo morate da vidite o kakvom profilu ličnosti se radi. Znate, nekada, da li je to razumna osoba, da li nije razumna osoba,
da li, ne daj Bože, stoji zaista neki psihički problem, sve to, znate, ali je to poražavajuće da to bude razlog da neko lomi da li će ili neće imati porodicu. Doktor, da mogu deca da imaju hemoroide? Mogu. Mogu? Mogu, mogu. Mogu i to se javlja vrlo rano. To su obe mala dečica na predškolskoj, kada nisu baš potpuno svesna stolice, pa zaborave mame ili tate da ih malo opomenu. Jednostavno, deca se igraju, pa im bude malo čvršća stolica, pa neki mali hemoroidić ispadne, tako, ali sve to opet priroda savršeno, rekao, to je sve tako prolazno, tako, imam ja često toga, dođu dečica, i šta vidite, ono dete, nekoliko godina, zaista izbegavam, jer nisam ja školovan za patologiju dece, nisam to učio, postoje hiruzi koji samo to rade, ali ja mogu više ono psihički da porazgovaram, da vidim i sve to. Ne želim da se upuštam ono, ali tvrdim da ne postoji problem kod deteta koji se ne može rešiti pričom i na odgovarajući način. Najmlađa moja pacijentkinja koju sam operisao imala 16 godine, koju sam morao da operišem, 15 ili 16. Tad više nije imala baš uznapredovalu hemoroidalnu bolest, a pre toga sam njenu mamu operisao. I tako da se ta Pandorina kutija otvorila zbog mame. Mama je tako je izgurala to, ja ne želim da moja ćera prolazi ovde, mi sakrivamo od svih nas, tako. Ali zaista se reče. Je li to greška? Pretpostavljam da nije svima onako jednostavno da pričaju o tome, čak ni u krugu porodice. Malo je neprijatno, zar ne? Jeste. Možda vam, doktore, nije, vi se time bavite već koliko godina, ali sad ovako da sednete i da kažete, znate šta ljudi, ja imam problem s tim i tim, pa nije baš prijatno. Ja, Tamara, kad tim pacijentima kojima to pričam, kažem, da bi ih malo i razuverio, kažem, gledam vas, vidim sebe. Da, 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 da. Tako da morate malo, ali jeste problem, sve je to problem. Problem je, možda smo mi takvo i podneblje, ali nismo samo mi takvo podneblje, govorimo u Srbiji, vrlo slično u Makedoniji, u Crnoj Gori pogotovo. Te barijere su mnogo veće. A za Bosnu, ne znam šta da vam kažem, mešano je. Dobro, sve ima logike. Ova Republika Srpska je negde između Crne Gore i nas. A onaj drugi entitet, eto je, samo je to gore od Crne Gore. Stvarno. Samo je to gore od Crne Gore. Hrvatska, mi smo, što se tiče spremnosti pacijenata, da kažu, Slovenci su najeksplicitni. Imam ja pacijenata iz Slovenije, iz Ljubljane, oni su najeksplicitni, nam tačno dolazi da reši taj i taj problem i tako. Ali jeste problem i zato i kažem ovo što vi radite, ovakve emisije, jesu možda na dobar način da se često priča, ne samo vi, nego svi mediji, da pričaju o tome, da bi se ono što je tabu tema odjedno postalo normalno i ono što se može rešiti da ne odlazi u probleme koji su skoro nerešivi na način koji je potpuno bezazlen. Treba te istine iznositi, treba pričati i treba nešto menjati u sistemu čitavog zdravstvenog sistema Srbije, pa mislim i svuda da se ne lažemo u svim ovim pobrojenim zemljama u okruženju. Pacijent kad reši da traži pomoć, treba da postoji tačna vodilica, znači sistem, odnosno da tačno su propisani putevi kako se taj problem rešava u sistemu zdravstva, bilo da je državno, bilo da je privatno. Ne može da pacijent ode kod doktora opšte prakse da prevlada ove sve porodične i kakve god barijere, pre svega lične, psihičke, sramotne, nazovite kako god hoćete, i da ode kod doktora opšte prakse koji ne zna ništa o tome, koji zna da napiše samo uput, ili koji kaže uzmi ovo i tu mast, a pritom da ga ne pregleda. Koliko god je to teško što pričam, ali je istinito. Jeste, potpuno ste u pravu. I kada napiše uput da ide kod lekara hirurga, da ode kod lekara hirurga koji ga naravno pregleda, pogleda ga s polja, gurne prst bez anoskopije i koji kaže to su hemoroidi, evo ti. Juče mi je bio pacijent, odakle ono beše, ne znam, koji je dugo se nosi sa tim bolestima i on je bio u neverici kada sam ga pregledao. Pa doktore, je li moguće da ste mi vi uradili anoskopiju?
Anus stop, to je jedan mali instrument kojim vi uđete u analni kanal posle pregleda prstom, analni kanal ima jedno svetlo i to je jedini instrument kako se mogu praktično lepo videti hemoroidi. On je namenjen za pregled završnog dela debelog creva, to je hemoroida. I on ode kod specijaliste, ne znam koliko puta ili godina je išao, nikada mu niko nije uradio anoskopiju, to je nemoguće. Jel mi u našim bolnicama imamo te aparate, je to nešto skupo ili nije? Pa više se i ne koriste, koriste se aparati za jednokratnu upotrebu, kao što kod ginekologa se koriste ni plastični spekulum, tako postoje sada i plastični anoskopi koji su par stotina dinara, koji vi pregledate, bacite i tako. Dakle, osnovna stvar, jel? Ali ako nema se para za to, postoji metalni anoskop, koji u Vojnomedicinskoj akademiji gde sam radio, ja znam da je služio 25 godina i dan danas služi. Prema tome, od tome o skupoći zaista je izlužno raditi. Mi smo tamo na kabinetu imali 4 ili 5 anoskopa i to ja da znam, znači skoro 30, 25, 30 godina, jedni ti isti se vrate, opere, striši, na kraju kraja ne mora da bude ni sterilan. Šta je u guzi sterilno? Treba da, ali dobro je sterilno, treba ga sterilisati, ali ako baš dotle došlo, i ako ti je nešto sumnjivo, napravi anoskopiju sa dezinfikovanim aparatom, ali aparat, to je jedna najobičnija cev, tako da je to neophodno da se uradi. I taj pacijent ode na pregled, dobije masti i nije ga hirurg pregledao anoskopom. To se tako ne radi, da. Ne treba tako raditi, pacijenti gube. Svi oni znaju, jer oni pročitaju da je neophodna anoskopija i on dočeka red, neki tamo u nekoj hirurškoj ambulanti, dočeka red posle ne znam koliko nedelja ili meseci i doktor mu ne napravi anoskopiju. E sad, da li ih ima ili nemoguće da ih i nemaju, ja to ne ulazim sve u to, ali nije u redu, a pacijent zna. I njemu su ta vrata zatvorena. On nikada se više. Pa drugo, ko može da ode malo do privatnog ljekara, i to treba respektovati. Ne mogu baš svi da odu. Tako da su te barijere, i ovo da vam kažem, poražavajuće da pacijenti koje lečim, koje dolaze na pregled, koje operišem, su mnogo više upoznati sa THD metodom, koja je standardna metoda lečenja hemoroida u svetu, hvala Bogu, postaje i kod nas, nego većina opštih hirurga. Odnosno, neću reći baš hirurga, opštih hirurga, ali doktora neka bude. Ali verujte, znam mnoge hirurge koji ne znaju šta je THD metoda. Pa dobro, ali mi ćemo zato danas pričati svakako i o THD metodi. Samo bih voljela da se vratimo korak unazad, a tiče se tog pregleda. Taj pregled jeste malo neprijatan, pretpostavljam, je li bolan? Nije, neprijatan jeste. Neprijatan jeste, dobro. Neprijatan jeste, znači nema muškarca normalnog, kome prvo polože kolano lakatnija, tako pregledavam. Gledanje to... Nije prirodno, da. Nije prirodno. Pa nije ni ženama to prirodno, verujte, i žene iz veka koje prolazi ginekološke preglede, ipak je sve to malo neobično, neprijatno i tako. Naravno, pregled osnovno je da se pogleda s polja. Najčešće vi kad pogledate s polja, vidite otprilike šta se dešava. Naravno da to nije dovoljno. Ako vidite s polja da postoje spoljni hemoroidi ili kožni nabori, kako ih zovemo, jasno da je to uznapredovala bolest. Tako spoljnim pregledom možete vidjeti i analnu fisuru, da postoji analna fisura, što je isto jedan veliki problem koji se sreće. Što ne ranice, pričali smo o tome. Da, ja mislim da je to epidemija toga, da malte ne svaki drugi pacijent koji se obrati sa problemom hemoroida ima problem i sa analnom fisurom. Naravno, onda morate prstom digitalno pogledati, prepipati, da li se ne dešava, da li ima polipa, da li ima neki, ne daj Bože, tumora i tako, i onda napraviti anoskopiju. To je osnovni pregled hirurga koji se bavi ovom patologijom. Vi kad uđete tim anoskopom, tim instrumentom koji je tanan, koji je santimetar, santimetar i po debel, ponavljam, neprijatan je pregled i pacijent za vreme pregleda kad uđete tim tom malom cevčicom ima stalni osjećaj da će se ukakiti jer mu vi praktično pravite komunikaciju, ali vi to pacijentu kažete. Ući ću sada ovim instrumentom, vi ćete imati osjećaj da ćete se ukakiti, to nije, ne možete uopšte da se ukakiti, samo je taj osjećaj. I vi ako pacijentu to kažete, on nema problem. Koliko traje taj pregled? Traje minut, minut i pol, ili najviše minut. I vi tada vidite stepen hemoroidalne bolesti, vidite šta se dešava u zadnjih 10-15 cm debelog creva, odnosno u rektumu,
ako treba neku biopsicu, ne daj Bože, ako ste videli neku promenu, ali to je osnovni pregled koji je vrlo jednostavan, a pomaže nam u rešavanju problema i shvatanju problema, ne možete misliti koliko. Jel možemo, doktore, da uporedimo recimo taj pregled, sad ja ne znam, pitamo sam, verovatno ne znaju ni mnogi koji se to ne bave time, sa kolonoskopijom, jel ima to neke slično? To je pregled slično? Završnog dela debelog Dobro. Creva, znači... Ali mislim na osjećaj kolonoskop... i na to se... Ne, ne. Ne. Ja čak mislim da je kolonoskopija, ako se radi kako valja, Dobro. Uz analgosedeću, ja mislim da je sve drugo zločin danas, mnogo jednostavnija metoda. Yeah. Zato što pacijent legne bočno, on je u stanju analgosedacije, on ne osjeća ništa, nikakvu tegobu, nikakvu muku, nikakvu nadutost. Kad se za kolonoskopije uradi kako valja, a na tome insistiram doktori koji rade kod mene, insistiram na školskim kolonoskopijama da se instrumentom izlazi iz debelog creva, kad prođe čitavo debelo crevo, insistiram da prođe najmanje 8 do 10 minuta da traje izvlačenje instrumenta. Zašto? Da pokupi sav vazduh koji je on ubrizgavao da bi raširio debelo crevo da bi vidio. Vi, ako radite brzo, a tako se najčešće radi, pogotovo u ustanovama gde je promet veliki, držanje bolje, to traje, izlaženje iz debelog creva traje minut. Sav onaj vazduh što ste upumpali da bi videli. Ostaje u crevima? Možete misliti taj osjećaj. Još ako to radite bez anestezije. Što se često radi? Da ne kažem najčešće. Pacijent kad ustane sa stola, on ne zna gde će, očima traži gde će moći da nađe neki WC, da malo ispusti gasova, hoće da umre čovjek. A možete misliti kakve su gužve, da li ima baš WC u blizini i sve to. Zato treba to pažljivo raditi, da postoji neko vreme izlaženja, aspiracije tog vazduha. I pacijent kad se završi, ustane, on ne zna da mu je to rađeno. Tako da, kažem, ako se tako uradi kolonoskopija, onda je mnogo prijatnije, ako je ništa prijatno, nego anoskopija, jer anoskopiju moramo raditi u svestom stanju. Da. Tako da, a kolonoskopija je pregled koji kod nekih pacijenata posle nekog broja godina apsolutno je potrebno, bez obzira što ste sigurni da ima problem sa hemoroidima, treba preporučiti, treba uraditi i onda je pacijent 5-10 godina miran, tako da apsolutno ne treba bežati. Vi to radite i na vašoj klinici, ako sam dobro razumela, da kažemo gledalcima. THD metoda sad onako, nakon svih ovih muka i priča koja je realna, sada ide i ono rešenje koje postoji. Eto, nekako je, ako je neki ljubila i po godinama, 8 godina kako smo započeli da radimo taj THD pristup rešavanju hemoroida, bila je neka škola u Rimu, tada sam još radio na Vojnomedicinskoj akademiji. Interesantna je kao anegdota priča da sam malo tajno tamo otišao, da se ne zna, tako da naučio kod profesora Rata tu metodu i eto, ako je za pohvalu, prvi je doneo na području Balkana, sem Zagreba, gde su neki Izraelci, mislim da i dan danas dolaze kod profesora Krpana i danas rade ti Izraelci THD, ali na području Balkana, eto, ako je to, a jeste lepo, prvi koji je doneo tu metodu i zaista puno radimo, jednom velikom jubileju, približavamo se za ovih 8 godina, jednoj lepoj cifri koja je i pre toga značajno najveća serija operisanih hemoroida THD metodom u svetu. Imate evidenciju koliko ste ljudi vi ovako... Kako da ne? Pa imam tačno precizne evidencije, ali to je već... Dobro. Približa se na veliki ljubivaj. Ako vam kažem da je to najveća serija operisanih hemoroida, ne kažem ja to zbog muke, puno toga radimo i nije to lako sve, ali hoću reći da je ta metoda zaživela. Jako me raduje da su počeli i drugi centri da rade. Počelo je u Beogradu da se radi THD, ne ove godine, ali već 2-3 godine metoda se širi sa većim ili manjim uspehom. Za jednu metodu je najvažnije da se ne, kako mi kažemo, ne pokvari. Metoda je dobra ako se sprovodi kako valja i ako se nešto ne improvizuje. Tako da metoda jeste zaživala, kažem vam sa ponosom i sigurno da verovatno radimo i dalje najviše u Beogradu, verovatno i na Balkanu. To je metoda trajnog rešavanja hemoroida. Na početku priče rekao da je to jedino mesto gde se arterija direktno uliva u venu.
Italijani, odnosno izraelsko, američko, italijanska pamet, a ukrali su je od nekih Japanaca, sad to je ono što kažu anedoksa priča, su napravili jedan nanoskop, ovaj koji služi za pregled hemoroida, gde su ubacili Doppler, znači onu sondu kojom gledamo krvne sudove, ruku, nogu, u okviru tog anoskopa su ubacili Doppler, gde s tim Dopplerom kada uđem, tražim mesta gde se arterija uliva u venu. Dobro. Znači ona inkriminisana mesta koja smo rekli da tu postoji neki zalista koji ne funkcioniše kako treba i stalno krv utiče, raste pritisak, vene se šire. Ja ovim anoskopom, tim Dopplerom, tražim kod THD-a ta mesta, taj spoj arterije i vene i kad nađem, kroz neki sistem vodilica ja podvežem to mesto i prekinem dotok krvi kroz tu glavnu arteriju ka venama. Ukupno ih ima 6 ili metoda traži da mi retko kad se desi da ne nađemo svih 6 arterija. Ako je guza sat figurativno, na 1, 3, 5, 7, 9 i 11 su te arterije i kad vi nađete sve te arterije, kad ih podvežete, vi ste sigurni da ste hemoroidalnu bolest rešili trajno. Nalazio sam ja i više arterija. Zapravo princip je da podvežete sve one arterije koje aparat registruje, koje su dovoljno snažne da aparat registruje i vi ih podvežete. Dobro. Odmah pitanje, kako dalje funkcionišu te vene? Ove glavne hemoroidalne arterije koje podvezujem su samo glavne arterije. Opet, to su autoputevi, a sporedni putevi, znači sporedni krvni sudovi idu preko međice, preko perineuma i te hemoroidalne vene i dalje primaju krv, ali u mnogo manjoj količini, odnosno u količini koja je potrebna za normalno funkcionisanje. Ja zatvorim autoputeve krvi, a krv dolazi preko ovih sporednih puteva i sad vene koje su bile proširene kolabiraju, vraćaju se na normalu, tako da se mi pacijenti iz jedne hemoroidalne bolesti vraćamo u stanje normalnih hemoroida koji su neophodni za funkcionisanje čmara. I pacijent je trenutno dobar, mi trenutno rešavamo taj problem. Naravno, ima metoda omogućava da sva ova sluzokoža sa venama koja je ispadala vratimo u gore u čmar, tako da posle mnogo meseci, godina pa i decenija pacijenti primete da posle operacije da im čmar izgleda drugačije, da nema nabora, da ništa ne ispada posle stolice. I zaista to kod hemoroida, kod THD metode deluje frapantno. Vi na stolu vidite razliku. Nekim pacijentima ponudimo i slike, oni ih uzmu za svoje galerije da čuvaju pre, posle. Naravno, uz saglasnost pacijenata to se podrazumeva. Tako da mi trenutno praktično pomognemo pacijentu, uzročno rešimo problem, što je suština THD metode, odnosno rešavanje hemoroida. Ja nađem arteriju koja puni taj hemoroid, podvežim je. Kod THD-a nema rezanja, nema kod operacije, klasične operacije hemoroida koja je izvanredna operacija, samo je zaista traumatična operacija u smislu bolova, oporavka i svega. Čim vi odstranjujete tkivo, mogućnost da povredite nešto, neki živac, bolove, svinter, postoji i veća je. Kod THD-a nema rezanja tkiva. Praktično sve anatomske strukture, pre svega mislim na svinter, su neoštećene, nemate tehničku mogućnost da povredite svinter i vi čoveka trenutno prevodite u stanje koje je normalno. On može da ustane posle operacije i hoda. To ljudi najviše, pacijenti ne mogu da veruju da im ja kažem da će posle operacije biti kod nas u apartmanu, odležat će sad dva u našim apartmanima i idu. Kako idem, da li me nose, da li kolicima? Ne, vi vašim nogama idete, normalno jedu posle toga i tako. Tako da je to jedna nesumnjiva prednost THD metode, da je preveden transanalna, evo da je preveden T transanalna kroz čmar, TH hemoroidalna, hemoroidalna, THD dearterializacija. Znači transanalna kroz čmar, dearterializacija, podvezivanje hemoroidalnih arterija. I ono što želim i to da naglasim, THD metoda se radi u lokalnoj anesteziji. Ja dajem blok oko čmara i tamo gde sam to u Italiji učio se radi samo u čisto lokalnoj anesteziji.
Mislim da to malo, mi smo tu malo unapredili, ne radimo u lokalnoj anesteziji, nego u perianalnom bloku. Oko čitavog čmara damo jedan rastvor, tako da čitav analni kanal bude blokiran, potpuno je to bezbolno. A unapredili smo toliko što ja insistiram da na svakoj operaciji bude anesteziolog koji pacijenta drži u stanju blage analgosedacije, tako da pacijent bude lišen i neprijatnog ginekološkog položaja, neprijatnih procedura, brijanja, manipulacija, više puta ulazite. Mislim da normalnom čoveku to ne da ne prija, nego suprotno od toga. Tako da mi to radimo u analgosedaciji. Kad završimo operaciju, pacijent sam ustaje sa stola hiruškog, odlazi do apartmana, budu sat, dva, nekada i kraće, i odlaze, naravno, javljaju se telefonom već sutradan, žive normalno. Treba li to ponavljati ili jednom smo došli i rešili kako sada to ide? Odlično pitanje. Hemoroide kakve mi radimo evo ovih zadnjih godina, hemoroide, mi uglavnom operišemo hemoroide trećeg, četvrtog stepena. U Italiji gde sam ja to učio, oni nisu ni videli hemoroide četvrtog stepena, treći, pa to je panika. I hemoroide uznapredovali, kao što mi radimo, bilo je, jedno sam video, ali u priči naravno kažu da to rade u dva akta ili u tri akta. Zašto u dva akta? On nađe, kada, znate, ono sve ispadne napolje, on uđe ovim anoskopom, nađe dve arterije, podveže, idu, što bi rekao naša dečica, na siguricu. Podveže dve arterije, pa dođe za tri meseca, pa ću ti podvezati još dve ili tri, ali ako treba, on ponovi u trećem aktu. Malo se Italijani, valjda takva i medicina svuda na zapadu, ograđaju od svega, jer je to skopčano sa novcem i... Naravno, to se uvek naplaćuje tamo, uvek je 3.500, pa najviše, 3.500 evra, pa najviše u Italiji. Nikada nije njima jasno gde mi nalazimo interesa za te novce da radim, jer tamo su honorari lekara skupi, potrošni materijali isto košta. Ali honorari su veliki, anestezijološki, sve zato i nema anestezije, jer su honorari veliki. Međutim, ja sam njima, ja pacijentima objasnim sve ove procedure i kažem i ono što sam ja, a verujte, samo radim hemoroide trećeg ili trećeg, četvrtog ili četvrtog stepena, da mislim da se može operaciju uraditi u istom aktu. Podvezati sve arterije i svu sluzokožu koja ispada, te hemoroide vratiti unutra. S tim da pacijentu objasnim da oporavak ne može biti kao što piše i kao što je ono kod hemorida drugog, trećeg stepena, jer, vidite, velika je gužva dole, mnogo sluzokože vraćan koje ispada, mnogo hemorida, tako da otok u analnom kanalu bude veći, oporavak i osjećaj težine u analnom kanalu je izraženiji nego što bi trebalo da bude kad uradite hemoroide drugog stepena ili drugo na treći, ili kad uradite samo dve arterije od mogućih 6-7, vi uradite dve, ali ja ono što insistiram da Rim nije isto što i Beograd ili ne znam koji grad što se tiče finansija, pacijent plati to jednom, ja mu sve to uradim i uvek postoji mogućnost kod hemoroida četvrtog stepena pogotovo da u nekom procentu nastanu sekundarni hemoroidi. A šta su to? Ja podvežem sve ove arterije koje aparat registruje. Sve stavljene. Koje god arterije registruje, ja podvežem. Neke male arterije koje nisu značajne tada, poprime malo više krvi i one sada poprime više krvi i neke nove vene prošle. I postaju autoput. To su sekundarni, da, neki mali autoput. To su sekundarni hemoroidi, ali to je toliko beznačaj u odnosu na ovo kad smo krenuli da uopšte nije problem rešiti. Mi napravimo red THD, tako da podvežemo te male arterije i ono za razliku Italije, i to je moja anksioma od početka, nikada nikome nisam, ja i moji stvari nisu naplatili reoperaciju, bez obzira što znamo eventualno da će morati, ali to je princip i nikada i Italijani koji su dolazili prošle godine su čude i dalje, ali mislim čudite se i dalje. Oni su došli, to nećete nigde pročitati, ali došli su da vide mesto, nisam to htio da stavim na sajt, bolnicu koja je najveći kupac potrošnog materijala u svetu. Prema tome... Stvarno? Jeste. Pa zato kažem da je to najveća serija u svetu, ali to pacijenti znaju i treba tako da ostane, ne treba to zloupotrebljavati. Ja znam da bi mnogi na mom mestu, na svakoj televiziji to... Jeste. Ali mislim da je medicina nešto drugo. Pacijenti su ti koji ne možete vi prevariti. Možete prevariti jednog, petora, ali stotine. Teško.
teško. Tako da je to i THD metoda zaista, evo ako je već vreme za zaključak, da kažemo da omogućava zaista da čoveku trenutno pomognemo, pacijentu, da mu kvalitet života popravimo, da ga vratimo u nešto što je najčešće zaboravljeno, kako je ići normalno u WC i da svako od njih može u svakom trenutku svog života da uživa i koristi lepote života, ne da razmišlja gde će, kako će i kad će da se pokaki. Doktore, gde se nalazi klinika? A, dobro, Braničevska 13. Dobro, mi znamo to, da, svakako, ali mi vidjet ćemo sada u bloku reklama. Mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu, u ime svih naših gledalaca. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti.